evo sad je neki 10 do 10, petak je. Eto, ja sam sebi uzela slobodan dan i odem malo do čaršije. Ustala sam jutros i rekao, ajde, malo da odem malo pošetati da vidim šta ima. Idemo u Tonsberg, ovaj malo veći centar. Idem vidjeti šta ima tamo. Nisam odavno baš bila, pa ćemo vidjeti. Vidjet ću ću čekat tebe sutra da idemo skupa. Ili ću ja otići, kaže, odi ti, pa ako šta bude bilo, ono, daj, kaže, onda možemo sutra otići ujutru. Lijepo nam je ljudi vrijeme. Znači 28 do 30, ono, nije baš 30, ali je, pa, kako da ti kažem, ko u Bosni kad je 30, eto. Jučer nam je bio lijep dan, jučer smo radili, pa kad smo došli kući, onda smo sunčali se, eto večerom sunčali se, baš smo dugo ja i Suvac jedli na terasi. I tako da večer onako bude fina svježa, fina za spavanje, jutro se isto onako super. Sad je izašlo sunce, tako da eto, ja sam ustala, imala neke malo obaveza, morala sam otići samo nešto do posla i evo sad sam krenula, idem malo u Tonsberg. U nas sad juče, ja mislim sinoć, da je to sinoć i večeras imate neki festival. Nadam se da gore neće, jer onaj centar da neće toliko biti gužve, mada ne mislim da će on tu početi prije danas možda, 11, 12, 1, šta ja znam. Tako da je dole kod McDonald'sa i ono dole, ja mogu zamisliti gužva. I tako, eto, ja sam uzela sad ovaj drugi put, idem sa njim, ne idem sa njim našim starim putom, znači idem sa Bispevajen. Ovo je sa Revetala prema Tonsberg. Tako rekao da ne idem sad kuću, pošto sam morala nešto da odim do posla. Ima sad je Raja na feriju. Eto. I rekao, hajde idem malo da pa sam stavila kameru u torbi kroz kad sam krenula i nakon kontinuičku kad završim to što imam, rekao da odletim malo do čaršije. Odu da vidim šta mi treba. Baš mi ne treba ništa. Eto. Ono specijalno, ali odu da vidim, nisam odavno bila, odu malo da prođem. Aris je bio neku noć, kaže, onako ima stvari, Majda je bila, Majda kaže nije ništa. Ima ono svašta, ali ono, nisu ništa našli, ali Haris je našao da uzeo je sebi baš neke šorci, mišljeni 2 majice i tako to. Pa eto, odo i ja danas malo da vidim. Moram se vidjeti, pošto kad idemo ajde neću. Eto. Evo Veki, sad idemo s ovim drugim putom, znači ovaj ima isto, ovaj se zove Bispevajen. Tako da, nama je bliže onaj stari tamo Ramdesvajen, tako da ugrijalo nam je prelijepo, baš je ono, što kažu, biće, eto juče je bilo, danas i sutra, u nedelju je već najavio kišu. Tako da, pa sam danas rekao, hajde izaći sebi slobodno, pošto je lijepo vrijeme. Tako nisam još ništa, eto, samo onako sam iskupla Majdinu sobu, šta ću nakon nositi, našla sam kofere, pa ću vidjeti danas ako stignem za vikend, nešto malo da spakujem. Imala sam peglat, tako da sam nešto malo peglala, predisno sinoć, vala nisam ništa, kad sam ušla svana, nije mi se ništa dalo, imam
ti je 24 stepena. Jako lijepo. Tako da malo ću ići sad. Hoću, ako bude bilo puno raje u gradu, neću snimati. Ako ne bude bilo, onda ću snimiti. Nisam odavno ništa, rekao hajde malo da eto ti snimim šta, izvinite ako ne držim kameru kako treba, pokušavam i vozim i tako da ja dosta je raje otišlo, evo ima ovi, kako se kažu, kampučica. Imamo i stranaca, puno Njemaca, baš neka životinja zgažena. Danci, Njemci, su došli ovdje, dosta ima. A ovi naši, eto, puno ih je uzelo sad ovu početak ove sedmice. Tako to. Neki će početi iduće sedmice s ferijom, neki se vraćaju, nekima je već prošlo 3 sedmice. Tako da, eto, sve to brzo prođe. Sve što je lijepo kratko traje. Ali šta će, što je život. Gore, lijevo, što je? Jel da? Ovo nam je mesara. Mesnica. Kako se kaže, tu se kolju životinje i ovamo ide se na autoput, a mi ćemo ovamo. Idemo prema Donspar. Lijepo je ova 3 dana, baš je ljeto, baš je lijepo, ne puši, pre lijepo. Ali eto, samo će biti do subote, u nedelju je već najavilo kišu. I onda će biti kiša. Ja mislim čak svaki dan ovo do naših odmora. Ali da ima veze, iskoristit ćemo ova 3 dana. Danas neću ništa kuhati, danas ćemo roštiljati. Tako da je juče bila riba, juče sam nam ribu pravila. Danas ćemo roštiljati. Tako da smo izvali meso.
crkve. Mi ćemo desno. Nisam odavno, ja najviše volim sama otići u grad. Ono da niko me ne čeka, jer ja s Uadom kad odim, Suad to začas prođe, a ja ostala bi malo duže da gledam. A tako i Majda isto, ja u koju prodavnicu ušla, njoj se ne ulazi u tu prodavnicu, ona ima te svoje druge. Tako da najviše volim kad odim sama. Ajde kad odim Harisom je najviše nekako okej. Oni sačkaj, a Suad, hajde žur, ako ćeš uzmi, hajmo, idemo. A ja volim pogledat, volim probat. A Suad već nije, on uzme i donese kući i onda ne paše. E, to je malo glupo. A ja to sve da vidim kako to stoji, je li to sve okej. Pa onda uzmem. Sad dolazimo s ove druge strane u Tønsberg. Ovdje nam je hitna, kako se kaže, hitna legevakta. Ovdje se ovo sve novo izgradilo gore. Tako da. Device, please. After the tone, please. Ajde, šta ti je? Šta si poludila? Znači, s druge strane smo došli. Tako da, malo dalje, ali meni kad idem s posla, onda mi iziče nečisto. Tako da, sad ćemo vidjeti, to će li biti vam gore u centru, vam gore gdje je robna. Eto, ja sam snimala cijeli put, znači sa Revetalom. I ulazimo u Tønsberg. Jedino ako ne bi bila gužva zbog ovog festivala, ovo svake godine imaju, prije su imali na ovom gore Slottsfjellet. E sad su išli dole. Pa to bude Harišće, ja mislim čak večeras da radi u McDonald'su, tu radi jutro tamo na svom mjestu, pa će onda na ispomoć večeras. Ja večer nemoj puno tije 2 smjene. Ali eto. Komladna, znate, volim to, a ja ne volim kad on radi tu, baš bude ono svašta. Sad hoće li neće, tako i sinoć rekao možda da bude radio. Eto. Hajde se išao neku noć i viče med mama ušići. Prvo bio se oni Majda dogovorili da će iskupa, pa onda Majda nešto se predomislila, nešto je se nije dalo. I ja viče mama ušići, meni se nije dalo, baš sam bila umorna posle posla. Rekao, sine, ne da mi se. Tako da, eto. Suad viče, pošto nije sad šla u petak. I on je rekao, mogu smo u subotu. Hajde ti, kaže, ode u petak pa vidi kao ako bude bilo ono. Šta onda ćemo otići u subotu? Ujutro ustat malo ranije. Tako da, eto, vidjet ćemo. Šta ima li šta? Naravno, to je naš parking. Eto, vidite. Ja ću probat na ovaj svoj stav. Imam bogom parkinga puno, pa da nema sada ovdje. To je onaj... Ako me zavrnu, sam je 2-3 vidim ovdje. Ne moram ga u parkiringu su iskonti.
Mogla sam proći, ali eto nisam. Hajde, ima veze. Evo ovdje je Amir frizer. Ne znam odakle, uglavnom stranac neki. Kako se kaže, je Turčin ili je Kurda ili ja nemam pojma. Čer draga da nije vruće u tim čizmama. Evo ovdje na ovom je malom kružnom toku. Evo ga. Sad se vraćamo na ovaj i idemo ovamo na ovaj moj parking. Ovdje mi je nekako i najbliže i ono jeftinije nego u Robnoj da se parkiramo u garaži. Tako da ćemo mi, evo ovdje, desna gdje ona teta gore izlazi. Boga mi, i to u hladu. Sad ću ja da parkiram. Evo, ušla sam na aplikaciju. Moram platiti parking. Znači, moram ovo krenuti da vidim koliko ovo skore minute. Sat. Evo, 3 sata maks. Znači, do 1:16. Je li tako? Evo, 113 kruna ako budem bila 3 sata. Ako ne budem, ja ću to prekinuti. Znači, start. Parkering starter. Znači, eto, krenuo mi je. Evo, 2 sata i 59 minuta. Tako, ništa. Ja sada idem. Malo do Robne. Samo ću torbicu, ponijela sam sebi flašu sa vodom. Neću. Ne trebam. Evo ovako. Baš sam lijepo mjesto u hlad našla. Izvinite ljudi malo. Moraju se i ključevi izvati, ja? Bilo bi red. Znači tu sam stala. 3 sata sam platila parking, sad hoću biti 3 sata, ne mislim da ću. Pošto sam ja sama što začas. Ja mislim. Eto. Ništa ljudi, ja idem. Ima stvarno parkinga. Znači baš me iznenadilo. Inače ovdje kad dođe još uvijek bude malo, ono moraš tražiti leto. Sad je ima, pošto je rano, tek u 10 otvara, 10:15 je, znači u 10 otvara Robna. Evo, to je ta naša Robna tu. Vidite. Harman Streda se zvao. Sad se zove Altijet. Evo ima ovdje Burger King. Altijet. Ovo je vamo isto sve to Robna. Tako da, evo, idemo unutra. Apoteka dole ima, gdje je Burger King. Ovdje ima neka prodavnica. Tako, sad ću ja malo da vidim šta ima. Sad ću ja vidjeti
Nećemo ništa snimiti. Evo ljudi, ja sam bila u Urobnoj. Malo sam prošetala, nije bilo nešto puno naroda, ali svagdje je muzika, tako da nisam smjela ništa snimati. Eto, nije bilo onako. Bilo je, ali nije baš bilo nešto. I žednula sam, pa sam uzela ovaj neki sokić. Bogam sam dobro bila, evo 12 i polo 1 je. Baš sam prohodila, nisam nešto uzela. Neki šampona i tu, eto. Balzam i šta sam, farbu sebi uzela, šampon, deodorant i tako, ništa specijalno. To sam sve mogla i kod nas uzeti, ali hajde, tu prošla sam. Nisam ništa baš našla ono da mi se sviđa. Tako da, eto. Malo sam se prošetala. A kući ćeš ti pobogu? Nešto sam probavala, gledala. Eto, nisam ništa baš našla, tako da sam uzela samo. Ovo je sad zadnje prodavnice kad sam išla. Tu sam uzela ovo što mi treba. Sitnice neke. Tako da, eto, danas sam dobro prošla. Nisam ništa potrošila, aman. Eto, parking sam platila neki 10 eura možda. I to je to. Ovo što sam pouzmala. I to meni neki 30 eura izašlo. Eto, dobro, sve u svemu dobro. Na duše mi ništa stvarno i ne treba. Tako da, jednostavno sam, hajde, eto da odim. Malo da, jel? I to je to. Evo nas sad. Smo na semafor. Moram promijeniti brzinu, prostite. Jesu ovdje ukrplo ovaj asfalt. Ja imam neke stvari u Gerdaku. Pa, dakle nikad. Tako, eto, malo sam prošetala, ubila sam dan, mogla sam šta uraditi, ali kod kuće, ali nema, vidite, gužve. Ovo sad, gdje je ovaj festival dole, pa ovdje gore izgleda svi idu. Tako da, ali evo nema s ove strane, tako da je to okej. Eto, malo sam prošetala, malo sam isprobavala neke stvarčica, tražila, gledala i ništa, idemo dalje. Nisam baš odavno bila, a nisam sama. Baš sam sad išla još bi ja bila, ali kontam dosta je. Nisam ja još sve prošla trgovine, ali ja to sve po laganini što kažu. Mene Suad, ja i Suad kad idemo, to je sve začas. On to prođe, ja njega ostavim da gleda, na primjer, u mušku garderobu, ja odem u žensku, ja samo što uđem, on ide već. I onda ja požurim, eto, zbog njega, hajde, ne čeka puno. Tako da, baš sam ljudi nešto i žernula. Izgleda zbog ovog festivala da je ovo ovako. Ali eto, nije bilo nešto, sad je to dole. Ali ne čuje se muzika. Ovdje su Suad blizu radio, kaže da je juče čuo da su. Dobro, u mene prozor, pa ne čujem ono kako vozim. Tako da, eto. Malo smo prošetali, malo smo, eto. Ajde, reko da. Kao što rekao, ništa mi nije trebalo, ali eto, da odim, da vidim.
neke stvarčice sam gledala i onda kažem bez veze imam već ono da uzmam. Možda ću jednom obući ili neću nikako, tako da nisam htjela ništa uzmet. Evo nas. Tako. Sad se vraćamo. Sad ćemo malo možda do Sema da odemo. Evo ambulansa. Idemo jako. Mogla sam ja svašta uraditi sebi. Ali nema veze. Mogla sam se sunčati, na primjer. Evo 27 stepenije. Ja sam auto fino ostavila, baš je bilo u hladu. Tako da je ono... Mogla sam nama krenuti. I to je to. Hajde, preko ponijela sam kameru, eto malo da vam snimim. Vidite, ljudi voze biciklo. Tako da ne mislim da će me suvac sutra ići, čisto sumnjam. No stvarno nema ništa, ono baš sam gledala i u mušku i u žensku, ono. Tako da nećemo, sutra ćemo onda odmariti u kući. Sad dolazimo u Sem. Malo na vratu ovdje u prodavnicu sam. I onda idemo za kući, jel? Za Ramdes. Evo je opet ambulansa. Mora da se nešto desilo. Ne volim je čut nikako. Sva se naježim kad. Ali neka i hvala Bogu da ima. Pomognu narodu. Tako. Petak, dragi. 28 stepeni. Milina. Sutra će nam isto biti lijepo. I onda u nedjelju kiša. A mogu je zdati žmigavac.
Ja sad kako snimam ne znam. Ako ne bude bilo dobro, nemojte mi zamjeriti. Nije moja Fiesta automat, tako da moram nekad i brzinu promijeniti, nekad. Tako da. Evo narod sjedi vani. Ovdje ima ova bakerija. Bakerija. Gdje ćemo ostati sada? Ćemo kod tebe ući, ma nećemo, hajmo ti šucat unutra. Hani! Majmune jedan. Izlazi, a ne gledaju. Ma ljudi čudo. Ovdje sam se ja prepala nekad. Sad ćemo da uzem sam telefon i idemo dalje za iste pare. Moj Bože, moj Bože. Nije lako ni hodati. Nisam baš odavno, ja sam tu mislila u prošlu subotu i nije nam stalo. Tako da nismo. Evo vidite, ovdje ima benzinska. Ovdje mi neki centrić. Jagode se prodaju. Znači busevi dolaze, vidite. Pohiti, zakasnit ćeš. Tako da, evo ovdje ćemo malo navrati. Znači sigurno će i ovdje biti muzika. Tako da neću snimati. Sunce je baš. Ja. Evo da vidiš ovdje upravo. Nisam dal kod nas bila pa da vidim šta imaju. Nema muzike za čudo. Tako da malo ću upaliti. Ovo je euro prije svako imamo i mi prodavnici isto gore. Kod nas. Tako da, eto. Ima ovdje za sunce krema, to smo već uzeli, imamo. Če šamponama, ima svašta nešto onako. Ja. Ne treba mi ni ovdje ništa, eto onako su malo ušle. Vidiš ovdje.
onog mogu mekšivača. Moram pregledati. Ovo je sadnji, pošto nije zadnji, uzmam ga već duže vrijeme. Da sam poslije uzela neki bio na akciji, ali mi nije lijep. Tako da imam te svoje. Još sam tu u toj istoj trgovini, znači sve ga ima. A znam da sam nešto gledala u novinama, ali ne znam šta. Za u ovoj trgovini, pa ćeš ko sebi neko uzeti, ali vjerujte da ne znam da sam. Za komarce. Mene su komarci pali, ali ja imam već takvi kod kuće. Nikad nisam bila izjedana od komaraca kao ove godine. Ali eto. Za auta. Evo, ja sam uzela neki keksića. To je to. Evo, ja sam završila. Nisam ništa uzela neki 5 keksića za kolače. I 2 lepsa. To je to. Ajde, rekao, znam, zbog mekšivača sam ono rekao da vidim, malo nema ga. Morat ću vidjeti kod nas. Imam još malo mi je ostalo, ali to je inače tako kad se svidi se jedan, on brzo ga povuču. A tako je lijep kao kod nas, ona Eleanor i Ornel.
Imam još malo, pa hajde. Ugrijalo je. Baš. Neka je. Imamo dole jedna prodavnica, kup, ali nećemo to više. Ne znam, malo sam vam prođe kod mogu da odem u Rijem. Šta sam ja snimila? Ne znam. Ne sam ništa kada ova kamera me malo zeza. Stavimo ga samo zada da mi se nema toplo. I idemo još ovdje i onda idemo kuću kod ovdje. Tako. Cvijeće izložilo van. A što me zezaš? Kako se zove? Parajčić. Mali, cvijeća. Ima svašta. Evo nas. Izašli smo. Skoro smo bili tamo preko puta. Ušla sam ljudi u prodavnicu, a napalo me neko kihanje. Ako nisam 15 puta kihnula, više me sramota. Ako nigdje sam vanje duže malo bila. Pravo me spopalo. A šta ću, Bože moj. Ja sve neću, a on hoće. I kiše, Elvira, šta ćeš? Ja. Ali baš kad naide, pa nikako odustati. Još sam stala u kraj tamo, rekao dok me ne prođe. Trebala sam vam to snimiti. Kako sam kihala. Ja. Sad se ugrijalo sunce na auto, na suncu bilo. Htjela reći sunce na autu bilo. Može i ovako i onako. Hajde, bila je sunce i na autu i auto na suncu. Jesam se izhodala, svaka mi čast. Evo ga, 1:17. Baš smo se izhodali. Ovo se navratila, nisam mlijeka uzimala, dok sam vrhnije uzimala i uzela jedno štapiće.
malo da za vikend. Sad ćemo u Čiku. Tamo na festival sigurno. Ljudi, 30 stepeni. Norveška. Evo ga, ovdje na 29. Dobro, ovo je ovdje prošlo. Kroz ova drveća. 30 stepeni. Prvi put ove godine. Znači ovdje stvarno kad je 30, onda je stvarno vruće. Tako da i ne valjalo da je toplije, ovo je skroz ok. Možeš i otići negdje u rad, nešto i svašta nešto kad je ovako, kad je preko već, onda bude malo zeznutije. Sad se vraćamo onim našim istim putem. Kud mi inače vozimo od naše kuće. Tamo sam onim putom kad sam išla. Nisam odavno onda prošla. Ajde malo, reko. Ajde malo, Elvira, brate. Ja. Čudo neviđeno. Ovdje kad je lijepo ljeto, kad je ovako, nema ljepšeg ljeta kao ovdje. Baš bude ono, što ti imaš uvijek frišak, onaj zrak. Kad si na suncu sam, dok odješ u hlad, dok ti imaš onaj, nije ko kad odemo u Bosnu dole pa kad to ono sastavi pa ti ne možeš predahan to onaj, kako bude. Ovdje znači imaš uvijek onoga malo onog friškog zraka. Tako da je to fenomenalno. Kad si na suncu osjeti se. Ja sam suad baš juče dugo bilo na suncu. I onaj... Ja mogla u hladi, onda mogu... Evo, opet me kihanje krenulo izgleda. Aha! Ja. Možda će ovo biti malo duži video, bit će ove vožnje. Ali eto ljudi, ne snimamo nešto sad u zadnje vrijeme i onda sam rekao, hajde snimit ću jedan video.
pa ćemo morati nešto izbaciti. Parfem ovaj kad sam bila nešto jeftin volim bio 3, 4, 5 kruna, znači 2-3 eura. I još mi na ruci miriše, kontam šta je, neki nisam ga uzela, sam na kurgu da probam, je lijep miris. Još mi na ruci miriše. Evo nas u našu kako se kaže, komšiluk, kako se kaže, ne znam kako se kaže ovdje, Nabolag. Evo nas, kuća moja, Čađevu ti gredu, sve sam prodao i ti si na red. Karla kosi. Ljudi, moram vam priznati da su svrake odustale, komšije su stavile one isto gore, mi smo stavili tako da svraka nema, kako je bilo, baš su bila katastrofa bila. Nema ih. One dođu, ali ne prilaze više blizu kao prije što su. Mi nismo mogli ništa na stolu ostaviti. Znači odneseš je čokoladu, pokupe i odnesu. Tako da zadovoljni smo, Veki, hvala puno, Veki. Spasla si me, vjeruj, a evo i komšija si ovaj gore više nas je stavio na trešnju. A i ovaj isto drugi tamo, Litvanac, i on je stavio isto gore. Neki oni ždrakole, kako se kažu, oni, nemam pojma, strašila neka. Tako da su odustale. Ništa ljudi, evo ja sam došla pred garažu. Ja ću sad da iznesem stvari. Vidite kako je ugrijalo. Bolje kad je klima. Sad ću stvar da iznesem. I eto. Ne znam, hoćete da vam pokažem šta sam uzela. Nisam ništa. A eto, mogu i to. Da ne bio previše dug video. Znači, ja ode sad u kuću i da nešto uradim dok Suad nije došao. Suad će doći oko 3:30. Ništa ljudi, živi zdravi bili, što bi rekao Suad, bili. Pa se vidimo ako Bog da.